Znači, spakovali smo štapove, ispakovali smo skije. A da li smo stavili pancirice? Ja sam to. Ja, bravo, Maco! Ko je ovo? Dobar dan. Dobar dan. Lep auto. Jao, lepa porodica. Hvala vam. Hvala. Kupili ste ga na leasing? Da. Pa da, sa prosečnim primanjima bolje nego kredit. Vama je plata 45.000, a? Pa mogli ste da kupite i veći auto. Mislim, ovaj vam je za sada dovoljan, ali dogodine kad dođe drugo dete. A sad je pravo vreme da ne bude velika razlika u godinama. Izvinite, šta vi u stvari hoćete od nas? Prosečan automobil, prosečna plata, prosečan muškarac. Marko, ne slušaj, molim. Marko? Marko Petrović? Da pogađam. Upoznali ste se na pravnom fakultetu, zabavljali ste se 3 godine, onda ste shvatili da je najbolje da se uzmete. Pa prvo dete, a sad bi i drugo, ali kriza, a biološki sat tika. Možda ti davile te kikice, imaš 40 godina. Te molim vas da se sklonite odavde. A ti se, sine, sigurno zoveš Anđela? Ne. Ne. Tara. Da. A brat će ti se sigurno zvati Luka. Budi sigurna u to. Vi ste sad krenuli na Zlatibor, jel da? Pa ako se sve sabere jeftinije nego Kopaonik. Maco, ova žena je luda, kreni, molim te. Ne mogu na crveno. Ni slučajno. A sledeće godine kad Marko dobije povišicu, vodit će Luku i Taru u Sloveniju na skijanje, da. Zeleno je, Marko, kreći. Čak im je i brzina prosečna. Student. Ekonomije. Danas je teško studirati.